Da, radio, welcome to stream, sir, good day, tako je, prijatelju, dva berseka mi daj, molim te, pa dva berseka mi daj, Karakan, jedi dene, nemoj da si gladan, dobro, da vidimo, o, ceo svet igra ovu varijantu i nikad mi neće biti jasno zašto igraju, ali dobro, znači imaju ljudi pravo da igraju prepodne, popodne, dan A5, C4, C5, prijatelji, ću ti da baciš tu džubre odmah, brati, prijatelji, ću ti to da baciš u džubre odmah, brati. I pojedem i dana C3. I ušli smo u završnicu, ali tako, čekaj. Pa prijatelj, ajmo tu završnicu da igramo, eti. Pa malo naš ono, malo naš ovo, malo ono, malo, malo. Što kasnije, na čase, mogu da uđem? Ulazi zemljače, ulazi, uđi zemljače. Zemljače, još nisi ušao. Pa šta čekaš, sunce ti poljubim zemaljsko? Šta čekaš? Ulazi na vrate. Ulazi na vrata. Čekaj, stani da se prepakujem. Ovi su mu na belom, a ja imam belog lovca. Pa nemojte. Ovde će da bude punjena paprika, sine. U mnogo delova, pazi. Punjena paprika u mnogo delova, eti. Za početak, donesi pivo, eti. Naravno, prijatelju, kako si došao u kuću bez piva, eti? Daj to da račistimo. Zemljače. Kako ti ulaziš? Šta je ovo, sunce ti poljubim? I A4, A4 je cigla potez, neću da mu pojedem, da mu isporim, da mu otvorim liniju, A4 je cigla, ciglana vinča zemljače, ciglana vinča zemljače, dođi na punjene paprike, sunce ti poljubim, paprikasto, čekaj stari, ej da te pitam, čekaj, kako da se prepakujem, kako da ti pomognem, kako da te smirim, F4, F5, pazi, mnogo nekih ideja F4, F5 bi možda moglo, SG3, H3, G3, kako da se prepakujem, sunce ti poljubim, ne prepakovano. Pa pojedem jednom, eti. Ajde, Dene, jedi, Dene, nemoj da si gladan. I dođem, krenem do B2, zamenim sve i kao da se ništa nije desilo. Pa dobro, dođem, krenem do B2. To obavezno mora neko i to da radi kad ne ume da igra šahje. To meni kažeš, meni da odbiješ oplate. Ume samo, što bi, on je rekao, ume samo da se dere. Što bi on je rekao, ume samo da se dere. Naravno, prijatelju, otvori mi svoje vrata. Ja sam čovek koji kuca. Kuc, kuc. Čekaj, stani, neko mi kuca. Čekaj, stani. Jaj, punjena paprika. Naravno, prijatelju, da ti imaš neke stvari. Naravno, da, šta je ovo? Pojedem, a je tu visim, a. To si vidio, et. Meni dobiješ oplate. Kralj D2, pojedem. Pa dobro, et, moram da se pomerim. Ovo si lepo našo, priznajem, et. Pa da, mora da igra užičko kolo, brati. Pa vidio patuljka, zemljak, i šta si sad vidio? Ajde, da vidimo šta si sad vidio, eti. Sad ću, kad odigram topa 6, da vidimo šta si vidio, eti. G3, skakač F4, bacila je sve niz reku, ja ne mogu to. Čekaj, G3 da mu udarim jednu bananamena, samo jednog bananamena, da znaš, da mi ne skače ono, njih, da mi se ne smeje u facu, što se kaže. Da mi se ne smeje u facu, što se kaže. Šta je ovo? Šta je to u tvojim venama? Čekaj, iz dene siđi do reke, eti. Čekaj, Dene, siđi do reke, da nije možda patuljak je. Znači, siđi do reke, tako je, prijatelju moj. Da, ti si ženica ta. Preti H4, G4, šta preti, sunce ti poljubim, ceo život na čekiću. Slušam istu pesmu, 33 godine, kad se okrenem, deso, vrati. Pazi, preti H4, nije ovaj naivan, pazi. Čekaj, stani, malo ga čačka, mora ga čačka imeti. Pa preti zemljak da me malo čačka, razumeš, to mi se ne sviđa, iskreno da ti kažem, ne sviđa mi se da me čačkaš, a možda G4, moram, teo nekteo, moram G4. Pazi da ti priznam, teo nekteo, moram G4, možda sam pogrešio, treba sam ja, G4, pojede i pojede tamo, eto, šta je ovo, sunce ti poljubim. Ne vredi, teo nekteo, moram G4. I sad sam punjena paprika, eto. Sad sam punjena paprika, prvi deo. E, moj Dene, sad sam punjena paprika, eto. Sad sam punjena paprika i u to mnogo delova punjena paprika, eto. Kako se ovo desilo, eto, da oni ljudi imaju sve, a ja nemam ništa. Šta je ovo, šah ovde, prijatelju? Šta si ti vidio, prijatelju? Ako pojedem i dam ti šah odavde, pa skakač F4, hejduci, ali ima skakač F4. Ovdje ću stvarno da budem punjena paprika, eti. Ljudi, ovdje ću stvarno da budem punjena paprika u mnogo delova punjene paprike, eti. Čekaj, što nemoj dam šahjen. A još to je paprika nego što je punjena, eti. A top G5, prijatelji, što si vidio na top G5, je? Jedi, Dene, nemoj da si gladan, sunce ti poljubim gladno, eti. Jedi, Dene, nemoj da si gladan. 2, 3, 5, 2, 4. Dođi na punjene paprike, zemljače. Punjene paprike. Jao, čekaj, stani plako. Čekaj, stani, da ćeš.
pa da ciglana vinče, čak i prijatelju to ću da pojedim, ili pojedim to gde 5 SF4 pa te vodim na more. Šta si ti vidio prijatelju, šta je to u tvojim venama, čak i dođi kod neke napunjene paprike. I sad, no, naravno prijatelju, uđu u Topovsku sa čistim pijuncem manje, uđi prijatelju u Topovsku sa čistim pijuncem manje, pa tako se kokaju kokice, pa tako je, kako je, gde ćeš bre, ma gde ćeš prijatelju, ma gde ćeš bre, šta je ovo, šta je ovo sunce ti poljubim, prijateljsko, čovjek mi ne da da diše, mi ne da, a D5, čak i D5 pojedeš, ne mogu da ga dobijem tek tako lako, et. Pazi, ja sam očekivao da mogu da ga dobijem, omiljena Topovska sa dva više, pa čak i stani moram malo da ga čačkam, et. Čak i stani prijatelju moram malo ovog zemljaka da čačkam, et. Takni me, takni, takni me, takni, polako se primakni. Šta je ovo, sunce ti poljubim? Hoće čovjek da me vodi na more i odveće me na more ovdje. Odveće me zemljak na more. Kako se ovo desilo, Dejane? Čekaj, stani, siđi do reke. Čekaj, stani, siđi do reke. Čekaj, stani, siđi do reke. Čekaj, da mi ne da mati, et. Čekaj, stani, da mi zemljak ne da mat, pa možemo da diskutujemo, prijatelju moju, nekim pozicijama, et. Čekaj, stani, ide Milanče, et. Ide Milan, moj, ide Milan, prijatelju. Ide Milanče i nosi psa sa sobom. Čekaj, stani, malo da se grčiće Milenka pre podne. I na kraju Remi, Remi, joj, tolikog dranja Remi, Remi, et. Ali samo da pitam babu, brate. Naravno, prijatelju moj, samo da pitam babu da li ćeš da dobiješ Remi ovde. Naravno, prijatelju. Čekaj, stani, razvuci pitu, et. Čekaj, stani, ide. Joj, pa ovo će da bude lepa. Prijatelju moj, koje su ti cipelice, broj. Čekaj, stani, šakti, et. Čekaj, stani, šakti, evo me ovde. Čekaj, stani, čekaj. Čekaj, da razvučem pitu, et. Čekaj, stani, da razvučem pitu. Da li je moguće da će da mi remiziraš ovu poziciju? Da li je moguće, prijatelju, da će da mi remiziraš ovu poziciju? Možda i hoćeš, možda i nećeš. Možda i hoćeš, možda i nećeš. Možda i hoćeš. Možda i nećeš. Možda vamo. Čekaj, stani, da razvučem pitu. Ajde ovdje, ajde ti malo, et. Ajde ti malo, et. Ajde ti malo. Ajde ti malo. Ajde ti malo. Ajde dole, et. Tako je, prijatelju, grči se. Tako te volim, sunce ti poljubim. Zgrčeno. Čekaj, pa da li ću moći da ti istehničim ovo, a? Da li ću, prijatelju, Remi? Joj, da li je moguće, et. Good games.